Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi sveštenog učenika Dionisije Areopagita, prepodobnog Jovana Hozevita, prepodobnog Dionisije Pečerskog jeromonaha i zatvornika i svetog Isihija Horovita. Sveštenom učenik Dionisije Areopagit ubraja se u 70 manjih apostola. Ovaj divni muž beše znamenite neznabožačke familije iz Atine. Svršivši školu filozofije u Atini, ode u Misir da još uči. U to vreme jednoga dana izdahnu Gospod Hristos na krstu i sunce pomrča i bi tamo i u Misiru 3 sata. Tada Dionisije uzviknu: ili Bog tvorac sveta strada, ili ovaj svet skončava. Vrativši se u Atinu, oženi se ženom Damarom i imaše s njom sinove. Beše član najvišeg suda kod Grka, Areopaga, zbog čega mu je ostalo nazvanje Areopagit. Kada apostol Pavle propovedaše evanđelje u Atini, krsti se Dionisije sa celim domom svojim. Od Pavla bi posvećen za episkopa Atinskog, jer beše ostavio i ženu i decu i položaj svoj radi ljubavi Hristove. Putovaše s Pavlom dovoljno dugo i upozna sve ostale apostole Hristove. Hodio je naročito u Jerusalim da vidi presvetu Bogorodicu i opisao je taj susret s njom u jednom delu svom. Bio je i na pogrebu svete prečiste zajedno sa ostalim apostolima. Kada učitelj njegov sveti je Pavle mučenički postrada, poželi Dionisije tako smrt sebi. I ode u Galiju na propoved evanđelja među varvarima, zajedno s Rustikom, prezviterom i Elefterijem Đakonom. Pretrpe mnogo, ali i uspe mnogo. Njegovim trudom mnogi se neznabožci obratišu veru Hristovu. Dionisije sagradi u Parizu malu crkvicu gde služaše službu Božju. Kada mu beše 90 godina, bio uhvaćen i mučen za Hrista zajedno sa Rustikom i Elefterijem, dok ih svu trojicu najzad mačem ne posakoše. Osečena glava svetog Dionisija odskočila je na veliku razdaljinu i pala pred neku hrišćanku Katulu, koja ju zajedno sa telom česno sahrani. Postradao u vreme Dometijana 96. godine. Napisao znamenita dela o imenima Božjim, o nebesnoj i crkvenoj jerarhiji, o tajanstvenom bogoslovlju, o presvetoj Bogorodici. Prepodobni Jovan Hozevit, misirac, odvizavao se u Hozevitskoj obitelji u vreme cara Justinijana. Kad god je služio liturgiju, viđao je svetlost nebesku u oltaru. U blizini njegove podvizavao se starac Ananija. Čudesno beše smirenje ovih svetitelja. Neki čovjek dovede svoga poludelog sina starcu Ananiji da ga molitvom isceli. Ananija ga posla svetom Jovanu kao većem od sebe. Jovan pak ne može da ne posluša starca, ali viknu: u ime Isusa Hrista zapovedati Ananije, a ne ja, da izađeš iz ovog mladića. I mladić odmah ozdravi. Prepodobni Dionisije Pečerski jeromonah i zatvornik. O Vaskrsu 1463. godine njemu se dogodio ovakav slučaj. Sa krstom i kadionicom on je obilazio Peštere da bi okadio mošti i grobove usopših svetitelja. Pa preispunjen vaskršnjom radošću, ušavši u Pešteru, on vikne: sveti oci i bratije, Hristos Voskrese! U tom trenutku razlaže se glas iz grobova silan kao grom: vajstinu Voskrese! Sveti Isihije Horovit najpre bio nebrižljiv prema spasenju duše svoje, no razboli se teško i umre i povrati se od smrti i bi zdrav. To ga potpuno promeni. On se zatvori u Svetoj gori u Keliju i ni s kim ni reči ne progovori 12 godina. Pred smrt otvoriše mu monasi keliju i umoliše ga da im kaže neku pouku. On samo reče, ko na smrt pomišlja, ne može zgrešiti. Od njega su proizašli takozvani isihasti, koji su ćutanje, bogomislije i umnu molitvu isticali kao vrhovnu delatnost pravih monaha. Oni su imali naročiti skit isihasta ili bezmolnika u Svetoj gori. Priča se i za svetog Grigorija Bogoslova, da je bio bezmolnik u vreme časnog posta. Sveti Isihije živeo u 6. veku. Dionisije, svetitelj krasni, Bogoslov čudni, ispisatelj jasni. U srcu um sabran Bogu upravi, nebeske tajne vide objavi. Vide svu slavu nebeskog stroja i jerarhiju neba prebroja. Načala, vlasti, gospodstva sile, prestole čudne serafime mile, i heruvime i arhangele i zlatokrile Božje angele. I majku Božju vide sa strahom i sve što blista pod zemnim prahom. Nebeske sile, sile beskrajne, besmrtna sunca, zvezde presjajne. I sve što vide, nehte da krije, na crkvi kaza Dionisije, crkvu ukrasi i obogati. Podvige svoje smrću pozlati, smrću krvom za svoga Hrista, zato se sada na nebu blista. Angelska vojska što Bogom sija, bratom naziva Dionisija. Rasuđivanje. Viđenje svetog Andreja. Andrej sveti, hodeći po ulicama carigradskim, vide jednoga dana veliku i sjajnu pratnju. Neki bogataš beše umro i sprovod mu beše veličanstven. No kada se bolje zagleda, vide Andrej oko nosila množinu crnaca, kako skaču oko mrtvaca s veseljem, jedni smejući se kao bludnice, druge lajući kao psi, treći grokćući kao svinje, četvrti posipajući telo mrtvaca nekom smradnom tečnošću. I svi se rugahu pojcima govoreći, pevate nad psom. Udivljena Andreja razmišljaše kako li su dela toga čoveka. I obazrevši se vide krasna mladića gdje stoji uza zid i plače. Tako ti Boga nebesa i zemlje, reci mi kakav je uzrok tvome plaču, upita Andrej. Tada mu mladić reče da je on bio angel hranitelj onoga umrlog, no da je onaj gresima svojim teško uvredio Boga, odbacio sebe savete angela svoga i potpuno se predao crnim đavolima. I reče angel da taj čovjek beše veliki i nepokajni grešnik, lažljivac, čovjekomrzac, tvrdica, krivokletnik i bludnik. 300 duša ljudskih oskvrnuje bludom. Zalud beše čestvovan od cara i uvažavan od ljudi. Zalud i ta velika pratnja. Smrt ga je sustigla nepokajanog i žetva mu je došla iznenadno. Sozercanje. Da sozercam čudesno izbavljenje Jerusalima od Asiraca, druga dnevnika 32, i to kako Senaherim sa silnom vojskom opkoli zidove Jerusalimske i rugaše se Bogu Izraeljevu, kako se i Ezekija s prorokom Isajom usrdno moljaše Bogu za izbavljenje, kako angel noću pobije 185.000 Asiraca, Senaherim bi ubijen od sinova svojih i Jerusalim spasen. Beseda o strahu i radosti u Bogu. Služite Gospodu sa strahom i radujte se njemu strepetom. Psalam 2.11. Carevima i sudijama zemaljskim govori prorok Božji ove reči. Jesu oni skloni oholosti i raskalašnosti zbog sile i bogatstva koje im se dade. O carevi sudije, grumenje prašine pod nogama Božjim, ne zaboravite da ste vi samo sluge Božje, najamnici od danas do sutra. O čemu misli najamnik u njivi kopajući ceo dan? O plati koju će uveče primiti. Čime se ponosi najemnik? Ne težačenjem, nego platom. Čemu se raduje najemnik? Trudu i znoju ili plati? Naravno, plati. I vaša služba na njivi ovoga života, težačenje najamničko, o carevi i sudije. Zato služite gospodaru svome, koji vas je najmio sa strahom, jer ne znate kako će gospodar vaš na kraju oceniti trud vaš i kako će vam platu dati. Služite sa velikom smirenošću, govoreći sami sebi, mi smo nepotrebne sluge. Luka 17.10. Neizvesno je da li ćete primiti nagradu ili kaznu, kada u grob siđete i pred cara sudiju izađete. Otuda strah mora ispunjavati sve dane službe vaše. Radujte se njemu strepetom, radujte se radošću čistom i svetom, kao što se i angeli raduju Bogu živome i nepristupnome. Čistotom i svetošću miriše rajska radost, a zlu radost adsku prati raskalašan smeh. Zato je rajska radost trajna, dok se adski smeh smenjuje gnevom i jaukom. Služiti sa strahom, jer je Gospod pravedan. Radujte se strepetom, jer je Gospod uzvišen i svet. O Gospode Bože naš, pravedni i uzvišeni, strašni i sveti, sav je naš život na zemlji služba tebi i radost o tebi. Ako ne služimo tebi, služimo propasti svoje. I ako se ne radujemo o tebi, radujemo se o crnom zlotvoru svome. Klanjamo ti se i molimo te, pomozi nam da službu našu upravljamo strahom tvojim i radost našu čistimo trepetom o tebe. Tebi slava i hvala vavek. Amin.